Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Najava za 229. epizodu serije Emanet je tu i možemo reći da je ovo jedna najava koju smo i više nego čekali. Mali Jusuf je krenuo u školu, a Seher i Aman su ga dopratili. Seher kaže da bi voljela da je njena sestra danas tu sa njima, a Aman kaže da bi voljela da je njegov brat također tu sa njima. Jednostavno oni su ušli u auto i čekali su malog Jusufa da izađe iz škole, a Seher se pitala kako li se snalazi unutra, a Aman je rekao sa njenom iskrenošću i sa njegovom snagom, on će se sasvim odlično snaći. I Aman kaže da ovo njihovo prvo čekanje, on pije kafu, Seher ide kolač i onako se vrlo radosno smeje. U kući oni lepe slike po papiru, a Seher u jednom momentu dira Jamana za ruku, njih dvoje se gledaju onako svi zaljubljeni, a Seher ima pune oči suza, verovatno od tolike ljubavi. Ovo je jedna najava koju smo u istinu jako puno čekali i izgleda da bolje stvari dolaze za Seher i Jaman, bar za sada.